CS2. U današnjem videu imamo specijalnog gosta protiv koga ćemo igrati 1 na 1, ali imam specijalan zahtev da taj gost sme samo da koristi nož. Također i ja. Molim lepo gosta da se predstavi. Mihajlo Madić, majstor žena u akciji. Svaki put danas kad ja ubijem Mihajla sa nožom, Mihajlo osvaja $5, a kada Mihajlo ubije mene, osvaja $10. Na kraju ćemo skupiti sve te kilove i sve te dolare i Mihajlo ćemo pokloniti za tu vrednost neku prelepu M4 Factorinju. Ajmo da vidimo koliko će Mihajlo danas da osvoji dolara. Ajmo Mihajlo, krećemo 0-0. Da li će uspeti danas da te ubijem više puta nego ti mene? Ajmo da vidimo. O, 45 mi je ostalo. Ajde, igra kolo i u kolu duda od radosti tresu mi se kosti. Opa, 11. Ne! 1-0 za bolji. Jaj, Mihajlo, znači $10 odmah na startu vide. Ajde da vidimo, da se potrudimo, brate moj, da ne ode to predaleko, brate. Ajde, dođi sad vamo, mora da bude 1-1. Odi vamo, ja sam mislio, Miki, da ćeš lošije da se krećeš s ovim noževima, ali opasan si ti, opasan si. Opa, finta telo, 1-1. 11 HP-a, nije loš. Pa sad samo da si me potkačio jednom, pao bi Mihajlo, ali rekao sam ti, sad će da bude 1-1 lagan. Pa to, sad idemo, sad ide bolje, sad bi trebalo bolje. Ajde Mihajlo, da vidimo, šta ta tvoja navajica može da uradi danas u meču? Opa, 2-1, Mihajlo, opet sam ostao na 11, jel moguće ovo? Kao da mi je sudbina, vrate, takva da bude 11. Sad ćemo da vidimo, bato, da li će da bude opet 11-ica ili će da bude 0? Koliko imaš sad? Koliko imaš? 44, 45? 44. Ooo, sad imam i ja 44. Opa, Mihajlo, sad si zaleteo, mora malo skilla, kao kad igraš kolo na veselju. Jesi igrao nekad kolo na veselju? Jesam. Pa kad povedeš kolo, pozveš onu maramicu pa zavrtiš, tako mora. Ajde, idemo. Šalim se ja malo, Miki, ajde. Ajmo, Miki. Mora kombinujem nešto. Mora levi desni klik, kombinacija, to je Mortal Kombat potezi. Pa to. Idemo ljudi, 3, 2, 1, krećemo. Ajde Miki, ali slušaj Miki, znači igramo do 8, znači nema ovdje popuštanja, sad se rokamo jako. Odi vamo, promašio sam te. Joj! 4-2. Ajde Miki, nismo daleko od osmice, da znaš samo. Ja sam na pola puta, tebi je boga mi duži put. Ajmo Miki da vidimo ta navaja šta zna pre. Dobio si novi nož, mora malo bolje da ga koristiš, ajde. Jo! 66. Nikako ne mogu da ti pobegnem. Čim povedem dva razlike, odmah Miki stiže, brate. 4-3. Pa dobro, sad će vidimo. Idemo sad. Sad mora samo fokus, brate. Idemo, da bude 4-4. Ako je 2 razlike, suđeno ne veze. Ajmo fokus, Miki. Ajmo da vidimo fokus. Koliko ti je ostalo? 2 health. Ovo do sad nikad nisam vidio, Miki. Dobro, nije vaš. Sad sam imao više sreće nego pameti, Miki. Joj, vidi se. 0 HP, dobro je. 5-4, brate. Dobro, nije li strašno. Ajmo Miki, meni trebaju još 3 pobjede, a tebi trebaju 4. Ajmo da vidimo ko će na kraju da vina u ovoj prvoj partiji. Ajde, srećno, brate, idemo. Ajde Miki, znači nemoj mnogo, čoveče, nabit ćeš tamo balans, morat ću da ti kupim neku M-ku mnogo skupu. Jo! 11 HP-a. Alright. Miki, samo da sam te pipnuo sa vrhom nožem, brate, pao bi. Pa vidim, brate. Ajde sad fokus, ajmo. Miki, šta je ono na nebu? Čekaj pre. Ne gore. Vidim. Miki ne odustaje, neće da se upališ na foru, Miki, a? 6-5. Ohu! Miki, koncentrisan da vina. Pa mora, brate, mislim, nagrada je u pitanju, mora se potrudim. Daj mi sve od sebe. Boga mi, Miki je fokusiran na vin. Opa! Opet 3, brate, opet 3 healtha su ostale, jel moguće ovo? 3 pa vidim, 6-6, ajmo, još 2 ti fale. Mislim, meni fale 2. Pa fale i meni i tebi 2. Ajmo da vidimo ko će da vina u ovoj prvoj partiji, Miki. Ajde, srećno. Opa! Miki, nemoj da skačeš toliko. Ne! Kako? Brzi udarci mladog Michelangela i 7-6. Jao, brate.
Moglo je. E, pa- Ajde, mora, sad. Ajde. Ovo je match point, Miki, sad. Za prvu rundu, da. Jeste. Match point, Miki, ali ubio si me u ovoj rundi 6 puta do sad, brat. Ali Mihajlo se ne predaje, tako da je 7-7. I sada ide match point, Mihajlo. Znači sad ko vina osvojio je prvu rundu. Ajmo, Mihajlo. Finalna runda. Ajmo srećno. Ajmo. Ajmo sad, odivamo. Imam ovaj skeleton, znači mora sad Mihajlo da padne. Drži ono. Ne, koliko ti ostalo, Miki? 2 HP-a je ostalo, vidiš na kameri. 2, komada 2. Prvi game Mihajlo pobeđuje. Puko sam 8-7, što znači da je na koko bato moj dolara kao nikad. Jesi spreman za partiju broj 2, Miki? Nikad spremni, idemo na drugu partiju. Idemo na neku veoma dobru M-ku za tebe, brat. Serbo, ajde srećno brate, pa neka bolji pobedi. Ajde. Da bolji pobedi, a? Pa tako se kaže. Ajde, go. Ajde, Miki. Jesu te Dva mučka udarca po rebrima i Mihajlo je zalegao. 1-0, brat. A brate Mihajlo, malo pre si me bre odvalio, pobedio si me 8-7, pokupio si pun klinac dolara. Sad ćemo da vidimo šta možeš da uradiš u partiji broj 2. Ajde, odvamo. Ajde! Kako? Pa Miki, možda mi je duži nož, Miki. Sve je moguće. Kratka navaja, šalim se, sve to isto. Nekako sam uspio da se izmigoljim, Miki, ne znam šta, ili je bio bug u igrici, nešto jeste. Ja, Mihajlo, pa jesi ti malo brži od mene, brate, meni se čini da si malo... Opa! Šta se dešava, Mihajlo? Malo pre si pobedio lagano, čovječe, mislim nije bilo lagano, ali si se opustio, brate, kad si pobedio ovu prvu. A ta sam malo nervozni, ali nema veze. Ja i ti smo navikli da nam bude nerešeno game, uvek tako bude, ali ko zna da li će da bude nerešeno. 4-0, brate, ne mogu da verujem. Mihajlo, ja ne znam šta je sa mnom ovo, brate, ja ne znam šta je sa mojim skillom, sad 4-0 za mene, ovo je nemoguće. Sad se potrudim, sad idem, ajde. Ajde, Miki, sad ću, brate, sad ću ovde preko kontejnera da skočim, tačno zavrat tebi, pazi. Ajde, barem nešto. Barem 4-1, brate. Možda bude ovdje neki comeback. 45 je ostalo, okej, Miki, okej. Nije strašno. Nije strašno. Mislim, malo jeste strašno. Kao horor. Ono kad si radi. Sad ću da te recem kao lubenicu. Odi vamo. Ja, Miki, otvorio sam te ovdje na ruci, brate, gledaj ovo. 58 health mi je ostalo. 5-1, bato moj. Izlači ja da vinem u ovoj drugoj partiji. Da, ajde. Opa, neka, sve ću da ti dam. Što neće, ja li treba u tom momentu klik desni ili da uradim ili levi, ne znam ko vidi to. Levi klik je brži, udaraš onako slabije, levo ali je brži. A desni je onaj jači udarac, a spori. Ovako zamaneš, znaš ono, to ti je ono što kažu seljaci iz pete da ti udarim pesnicom u čelo. To ti je ovaj desni klik, a levi, bato moj, to je ono reckalica, ženski udarac, vidiš ovo. Vidiš kako te... Ne! Barem nešto bude 6-2, brate, to mi je drago. Barem da bude. Mislio se da će bude Brazilu, ali nije. Jebi ga. Nije bilo u Brazilu, ovo je Pirot vs Čačak. Pa to. Ajde, Miki, da vidimo koliko ćemo na kraju skupimo dolara i da vidimo neki mnogo dobar M4 da padne, a? Opa, 6-3, Miki. Opasna puta navaja, brate, oštra, kad udari oseti. Ajmo sad, imamo još 4 sekunde do nove runde. Ajmo, srećno. Ma nemoj da izvadim sad pištolj. Pa nije fora. Jesam te potkačio? Oho! Evo ga, match point, Djokovic Alcaraz, ali da vidimo da li će biti u ovoj drugoj partiji win Serbijana, odnosno Čačka, protiv Pirota. Da li Pirot može da napravi comeback, šta misliš? Teško. Ne verujem. Miki, je li ima u Pirot neko lepa hrana, neki ćevapi? Pa ne znam, brat, nisam baš... Nisi ljubitelj ćevapi! Joj! 7-4. Dok ja pričam o ćevapi, Miki me udara od pozadi po uši, brate. Ajmo. Dođi.
pobjeda. U ovoj drugoj partiji, Miki, nisi mogao, bato moj. Ne znam da li sam imao više sreće ili znanja, ali evo win, bat. Win. Znači, Niko Miki, nikad. 2-1. Prvu partiju si dobio 8-7, ja sam drugu dobio 8-4. Lele, bato moj. Miki, možeš da biraš skin M4, da li hoćeš onu debelu ili tanku. Znači, $195 si osvojio danas u ovom gameu. Hvala, brate. Mislim, potrudio sam, nema šta. Nema šta, brate, ja sam se nadao da će biti malo manje, da bude negdje 110, 120, 130, ali Miki ga je dao po gasu, ljudi moji. Danas je Pirot navijao za Mikija i Miki dobija jednu Factory New M od mene uskoro. Tako da, Miki, u zdravlju da je koristiš, uskoro je dobijaš. Hvala, brate moj, hvala ti. Ja mislim da je to što se tiče ovog videoklipa, ja se stvarno nadam da ste vi uživali. Ako želite još ovakvih klipova da snijemo, naravno snimat ćemo nešto i za moj kanal, čisto ono da ispuštemo i tradiciju i sve.